Makili, aj sad da probamo da čitamo malo ovu pesmicu, ali pre nego što počnemo da čitamo, moramo malo da je izanaliziramo. Aj mi sad kaži, u kom smo tonalitetu ovde? U G-duru. Kako znaš da smo u G-duru? Pošto se završava na G, tvoj deo, a moj deo se završava na G-akord. Na G-akordu? Na G-dur. Na G-dur. I još po nečemu znaš da je G-dur? Da, i zato što počinje tebi od dominante, a meni počinje od tonike. Bravo, zlato moje. I sad mi samo reci, malo pogledaj tu svoju pratnju, te akorde, pa mi sad reci koji je tonični akord, a koji je dominantni. O. Ovo je tonični. Dobro. A ovo, to je dominantni. Bravo. I možda mi izgovoriš kako glasi tonični akord u G-duru. Kako glasi? Ti kaži. G, H, D, G. Dobro, a dominantni? Fis, C, D, Fis. Bravo, zlato moje. E, sad ćemo ti i ja to zajedno da sviramo, može? Ajmo. Tri i... Thank you.
Tačno pre 5 godina u kvadraturi kruga ste upoznali Marka Živkovića, koji je sa 2 godine naučio da čita ćirilicu i latinicu i koji se na geografskoj karti snalazio mnogo bolje od većine osnovaca. Marko danas ima 7 godina, nova interesovanja i nove talente. Marko je danas džak prvak i učenik muzičke škole Isidor Bajić u Novom Sadu, u koju je primljen kao najmlađi džak u istoriji te škole. Kako dugo je Marko vaš učenik? Počeo da uči klavir sa 4 godine, sad ima 7, znači 3 godine. Jeste li imali do sada u svojoj karijeri mlađeg učenika od Marka? Nisam imala mlađeg učenika, najmlađi učenik imao 6 godine. Tako da je Marko najmlađi učenik koga sam do sada imala. Šta je bilo za vas najveće iznenađenje kada ste se sreli sa njim? Najveće iznenađenje je bilo to što je Marko poznavao teoriju muzike mnogo bolje od 99% učenika koji završe nižu muzičku školu. Marko je samo po godinama imao 4 godine, a već uveliko je njegova glava bila mnogo, mnogo starija. Kada mi je koleginica Ana Kovačić, koja je zapravo prva otkrila Marka u muzičkom zabavištu, kada mi je rekla da postoji jedan dečak sa 4 godine koji fantastično zna note, lestvice, tonalitete i tako dalje, moram priznati da sam bila vrlo skeptična. Međutim, pri prvom susretu sa njim me je on potpuno razuverio. Kada sam ga pitala kako je moguće da toliko dobro zna teoriju muzike koja je u suštini vrlo apstraktna i, kažem, mnoga dece zapravo nikad dobro ni ne nauče baš zbog toga, on je rekao, pa ja sam počeo da čitam sa 2 godine, počeo sam da komponujem sa 3 godine, mene ta muzika je uvek vukla, ja sam želeo da naučim i teoriju, meni je tata na internetu našao teoriju Marka Tajčevića, ja sam je pročitao i naučio. Jeste testirali to znanje? Jeste se uverili u to? Testirala sam to znanje. Prvo pitanje koje sam postavila, rekla sam, dobro, ajde, ako toliko dobro znaš teoriju, koliko cis dur ima predznaka? I kad sam čula taj mali piskutavi glasić koji je počeo da mi nabraja 7 povisilica i to tačnim redosledom, ja sam bila potpuno frapirana. Onda su sledila nova pitanja i o paralelnim lestvicama, tetrahordima, akordima. On je to toliko dobro znao da sam se ja pitala kako je to moguće. Znanja koja je stekao iz teorije muzike, Marko je vrlo brzo primenio na časovima klavira. On je svaku tu informaciju tačno slagao u određene, što bismo mi sada rekli, fajlove. I zato je on zapravo tu teoriju ne samo naučio, on je nju razumeo. I on je i dan danas razume i sve što radimo, on zato jako brzo prelazi sve kompozicije koje radimo, jer on razume, on tekst kada vidi, on ga prvo razume, iščita ga i onda ga naravno vrlo brzo i memoriše. Klavir ga je privukao, znači te crno-bele djeke su se odmah videle da je to bila ljubav njegovog života, a s druge strane je bila ta njegova genijalnost, što je on note, teorije muzike, uopšte sve te muzičke pojmove, jednostavno se igrao kao što se deca igraju sa Lego kockicama. Tako da sam nekako shvatila da je Marko u stvari Mozart 21. veka, jer se Mozart isto tako igrao sa muzikom kao što se Marko danas igra sa muzikom.
čije kompozicije danas najviše voliš da sviraš? Pa najvolim da sviram od Roberta Šumana Deda Mraza, od 19 do broj 18, od ovog, od mene koncert. A šta je ti komponuješ? Drugi stav. Evo ga ovde. A to si ti komponovao? Da. Pa od kada komponuješ? Pa od kada komponujem? Prvo su bile neke početničke kompozicije koje su zvučale pling plong, pling plong, blam blam blam, pling plong. A sad sam tako unapredio komponovanje. Marko je počeo i da komponuje. Je li on to sve liči na dečju igru ili to ima elemenata ozbiljne kompozicije? U početku je to bila dečija igra. Međutim, evo sad ta prva zbirka koju mi je njegov tata odštampao od 54 kompozicije, to su sad već vrlo, vrlo interesantna dela, a pre neki dan sam imala tu čast da mi pokloni svoj prvi klavirski koncert u S-duru. Tako da, ja kad sam shvatila da on stvarno, kada komponuje, to nije samo nasumično nabacivanje nota na papir, nego on zaista melodiju sam kreira, harmonski gleda da tu melodiju tačno na jedan pravilan način ukomponuje, onda smo se povezali sa Dorotejom Vejnović, koja radi na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, koja je inače kompozitor, te mu i ona sada daje dodatne smernice. Ovo je kompozicija koju je Marko komponovao za klavirski koncert u S-duru. A kako ti to komponuješ? Kako ti uopšte pišeš muziku i ko ti šalje te ideje u tvoju glavu? Prenesi mi to. Pa klavir. Kad improvizujem, onda sebi unesem te ideje u moj mozak i tako ih zapišem u telefon. A note? Zapišeš i posle? Iskuckam u telefonu. I posle u kompjuteru još nešto tu dokuckam. I je li to na kraju izgleda smisleno i zaokruženo? Da. Kao prvo ima apsolutan sluh. To je jedna vrlo retka osobina. Znači, on čuje apsolutnu visinu tona. I ono što je isto vrlo interesantno i jako retko, a to je da on ima izuzetnu muzikalnost. Znači, on jako dobro osjeća muziku. On prosto prirodno osjeća muzički tok i muzičku frazu. Tako da mogu da kažem da on zapravo posjeduje sve one elemente koje bi jedan muzičar trebao da ima.